Nera i... Ne da glavi okrinite rano. Baneri, guraj, jebo ga, guraj! Šta je borba? Tek prva koja valja. Sada na ruku grupu. Ovo, do sad ništa. Ovo je onaj što je Neri izgubio, jel? Kaj stigu? Sad je. Kaj si na vrijeme? Na vrijeme izdoš. Ne vidim jedno drugo. Dobro. Ja. Ko? Koji?
Ovo je najbolje da ih pofate da ih u redu stavio. Jači je nera sad, evo, ko će se hvati, ja ću još da... Dao sam dvije oklade, evo da si... Kuća je... Ovo je dosta najbolja... Kuća je... Ovo je bilo za klinicu. Keći! Volim vas! Volim vas, malo gore, nek idio, ne bi... Ima ne jednog prvi kraj, bavim. Gdje si, Serdarić? Poštovanje. Dobar, ti je rad. Račvastan. Ima. Inač. Dobro, hvala. Ajde, gdje ti je, Dinjan, sjedi i neće. Tu je. Ko? Loše ucazi nakon. Dobri su, Semi je dobar. Pa
Je, je, dobro, nije bihač, malo je kupinača. No. Mislim, pripada mi hoću. Spavalo je mi kod njega neki dan. Ja, znam, govorio je da ste. Dobre se. Dobre su, nema šta, svaka čast. Gdje je on našao obuću koji mi? Gdje si ti uzeti? Gdje si ti? U pijucu. 25 mrki. Aj. Teži je ovako neka. Vode ili sole? Vode, evo ona došli. Sad ću je nešto. Maš, tu su oni u PD kada ja radim. Evo, dobro. Ona je malo nahladnjenija. Ma ništa. Pa su u PD kada, to je što kada je. Pa riješili bi oni borbu da su teži jedan drugi. To čekaj. Ma jedno. Ma ništa. Soba, ovo, to je malo. Ma ništa. Dobro, 12 minuta je rano. Gdje si Murga? Koji je jači Murga? Koji je jači ti? Inače, brate. Evo, dobro. Nekog. Na kojeg se kladio? Na Šaronju. Nerinog. Da si nizom, s kim si? S Bajrom i sa Bibićem. Ti si na Neru? Ja. Oh! Joj, ali šiba, jes! Ko bi rekao da Šaronjanina da udara? Od vode je drži ono. Ko bi rekao da Šaronjanina? Sen ga naučio žuja, jesi vidio? Ja si njemu nervo izbacio nikad! Hajde Šaronja, hajde! Hajde oba! Gotovo Zekino, produkcijo je on. Ajde vidiš da držiš. Zimu. Ma nije njem zima, on gleda kako će pobjet, a boji se roga sad. Ja mislim da oni, ja mislim da je Zekonja u prikolicama dole. Zekonja je prva borba stvar. Prva. Prva. Prva borba. Do, do poslu. Jelik da zaklati u to. Danas, ako izgubi, hotio ga, neće sa sigurno. Dobro se ovo pobu. A čije Zekonja? Što zeleni faul drži gol. Kako zove? Ne znam. Sarajlić. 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 Emir Sarajlić. Da. Kako je omladine? Kako je omladine? Zekonji se nema šta za Amerike, iako izgubi, ne ne, iako ne izgubi, nema šta za Amerike, ne, Boga, ako mu je prva borba, a neće izgubi sam. Ne, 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 borba, ne, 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 ne bi trebao izgubi. Nerin je naučio bježati. Predobro sam, bolje sam, ne, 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 ne,
kod duše kod se je znao. Hoću da Dobro, recimo lijevi malo. Puno desni koristi. Ode Zeko. Ne smije odvoji, boji se roga. Zekonja Zralića i... Zeku, tek sad treba čovjek. Od Neri. Hajde Vilo! Hajde Vilo! Koni mu voće! Ovo su zadnji trzaj. Šaronje, jel? Ne, ne. Hey. Ovo su on gledao da riješi ako ne mere. Ode on kroz prikolica sada. 17 minuta je rad. Jeli? Dugo sam. Čistije borbi. Evo Nerim vrat dalje. Vrat dalje, ali... Dobra borba. Samo da ga Nerim još jednom rogom sasluša. Gotovo. Oba su se zapuhali. Ne, neće. Gdje neće, Mirga? Znači, samo ako se neće, bost rezak za zakon. Boga mi nema, to meni jutro sve. Gdje vidimo, daj snimate, znamo bude. Uzet ću kao to. Ti prime dođe skroz, jer... Hajde, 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 haj
Nije zar da se bojiš? Samo se budala ne boji. Ja tako? Ja ga sad vidim. Ma neće popust, vola Lozanja. Lozanja neri. Malo lopu, malo lopu. Uva Ljudino, Ljudino! Samo pustite, samo pustite. Sad kad, kad se, ak sad, kad se budu sastavili, kad ga žandara sam gleda. Hajde, haj kriju, haj kriju oni. Da, na kakve rogove čovječe. Gdje smo vaš Jesse Hike? Pa ima. Pa nije, ne odustaje on koliko je to morio. Vaj kriju! Vaj kriju! Vaj kriju! Vaj kriju! Nemoj, nemoj! Najbolje rada. Još malo i gotovo je to, ej. Evo, hvala ti. Hajde nam, faj kriju! Nema rasta. Rastavi mene, izgubit ćeš ako nastavi borbu. Ajde! Neće rastavi, neće. Nemo rastavi. Nemo rastavi. Nemo rastavi. Nemo rastavi. Nemo rastavi. Nemo rastavi.